Poslodavac na svom profilu na portalu dualnog obrazovanja podnosi zahtev za obuku i zahtev za ispit za instruktora. Zahtev za obuku je tab koji se nalazi na profilu poslodavca. Klikom na ovaj tab otvara se polje u kom poslodavac može vidjeti aktuelno stanje dosadašnjih zahteva ili podneti novi zahtev. Zahtev se podnosi za jednu osobu za jedan obrazovni profil. Izborom opcije, klikom na plusić, poslodavac može uneti novi zahtev. Podaci o poslodavcu, kao što su PIB, matični broj i naziv poslodavca, prikazuju se automatski. U sekciji pod nazivom Obrazovni profil, poslodavac iz spadajućeg menija bira željeni profil iz ponuđene liste ili ćirilicom unosi naziv profila direktno u polje. Potom iz spadajućeg menija selektuje osobu koja podnosi zahtev. To je kontakt osoba iz kompanije koja zapravo i ažurira profil poslodavca. E-mail adresa lica koje podnosi zahtev će se automatski prikazati kada se izabere lice koje podnosi zahtev. U odeljku JMBG instruktora potrebno je uneti jedinstveni matični broj instruktora kojeg poslodavac prijavljuje za obuku. Nakon unosa JMBG-a pojavit će se crvenim slovima obaveštenje da ne postoji lice sa unetim JMBG-om. Tada je potrebno kliknuti na plusić sa desne strane i otvorit će se novo polje, kreiranje instruktora, gde je potrebno uneti lične podatke lica koje poslodavac prijavljuje na obuku. Ime, prezime, ime roditelja, JMBG, ulicu i broj stanovanja, opštinu stanovanja, stečeni nivo obrazovanja, bira se iz spadajućeg menija, zanimanje stečeno školovanjem, mail adresu i kontakt telefon instruktora. Kada unese sve ove podatke, poslodavac treba da klikne na ikonicu u gornjem desnom uglu, čime će sačuvati podatke. Aplikacija će potom automatski da se vrati na formu zahteva za obuku, gde je, ukoliko su poznati datum i mesto obuke, potrebno uneti podatke i sačuvati zahtev. Ova dva polja su opciona. Sistem daje mogućnost da se istovremeno podnese zahtev za ispit za istog kandidata i isti obrazovni profil. Ukoliko potvrdite, kreirat će se zahtev za ispit za instruktora. Kada sačuvate zahtev, on prelazi u stanje kreiran, a prikazuje se i spisak prateće dokumentacije koju treba podneti uz zahtev. Kreiran zahtev za obuku se može ažurirati, obrisati ili podneti, a iz njega se može podneti zahtev za ispit za instruktora i to klikom na plusić u gornjem desnom uglu, ukoliko to već nije urađeno. Važno je da se po unošenju podataka zahtev podnese klikom na Podnesi. Kada je zahtev u stanju podnet, Privredna komora Srbije će nakon prijema prateće dokumentacije ažurirati istu, a zahtev će preći u stanje potpun, odnosno nepotpun. Prateća dokumentacija se dostavlja poštom na adresu Privredne komore Srbije, odnosno nadležne regionalne privredne komore ili putem maila na adresu obrazovanje@pks.rs ili mail adresu kontakt osobe iz nadležne regionalne privredne komore. Poslodavac na svom profilu može vidjeti tab Zahtevi za polaganje ispita. On se podnosi na sličan način kao i zahtev za obuku, takođe za jednog kandidata i za jedan obrazovni profil. Preduslov za kreiranje zahteva za ispit jeste da kandidat ne posjeduje licencu instruktora u dualnom obrazovanju. Potrebno je iz spadajućeg menija odabrati obrazovni profil, ime lica koje podnosi zahtev, a mail adresa će se automatski prikazati. Zatim treba uneti JMBG instruktora, nakon čega će se automatski prikazati ime i prezime instruktora i mesto i datum ispita, ukoliko su poznati podaci. Po završenom unosu podataka, potrebno je kliknuti na opciju Sačuvaj u gornjem desnom uglu, nakon čega se otvara forma zahteva koja omogućava ažuriranje, gde je takođe vidljiva lista prateće dokumentacije i opcija za podnošenje zahteva. Navedena prateća dokumentacija se dostavlja Privrednoj komori, odnosno nadležnoj regionalnoj privrednoj komori na isti način kao i prateća dokumentacija za obuku instruktora, elektronskom ili običnom poštom. Po završetku obuke,
Poslodavac na svom profilu u odeljku Odslušali obuku može vidjeti spisak svih zaposlenih koji su odslušali obuku, ali još uvek nisu dobili licencu. Po položenom ispitu, instruktor se automatski upisuje u registar licenciranih instruktora i stiče licencu. Na profilu poslodavca, na tabu Licencirani instruktori, prikazuju se svi licencirani instruktori poslodavca. Za sve dodatne informacije možete nam se obratiti putem maila obrazovanje@pks.rs ili informacije možete potražiti na našem sajtu dualnoobrazovanje.rs.